na neki način ostvarim. Ja to kad sam bio klijent, nikad nisam mogao da razumem, kaže, nije bitno šta se priča nego ko priča. Šta ima sad ja ako neki seljak za mene iz Subotice kaže ovo ili neki taj tvoj gledac kaže, vidi ga ovaj, ne znam, nešto je iz Baronice, što ja tebi da lažem? Ja ne lažem tebi, ja lažem samog sebe. Razumeš? I ti vidiš po čoveku, po vokabularu, po gestikulaciji, ti vidiš po nekim stvarima koliko je tu sati. Ne treba meni sad čoveku koji sam prošao 130 država, 120, nebitno. Da meni sad neko piče kakav si ti, ja tebi kao što ti mene snimiš odmah. E to je to. E to što je rekao Sinjanski prirodat. Kaže, u životu, kaže, može naslediti pare, titule, sve, ali iskustvo nikad. Ti iz iskustva, to što ti Bog da, kroz život, što stekneš, na neki način te to isprofiliše i napravi od tebe, ajde da kažem onako, jednu krhu figuru i jednog čoveka koji eto, može na neki način da prepozna neke situacije. Naravno, ti imaš svakakvih ljudi i tako dalje, ali zašto bi ja sad, na primjer, bio pokvaren i ti, zašto bi ja prevalio tebe, ti mene, ko je tu, na primjer, sad svak se tebi mene, šta? Što bi ja sad, na primjer, ne znam nije šta radio, ali kod nas ovdje, pogotovo na Balkanu i pogotovo u Srbiji, je totalno poremećen sistem vrednosti. Ne kažu... U kojoj se zemlji sem Srbije bio najviše razočaran u pojedinca, da je neko uspio baš da ti izradi, a da to nisi ni očekivao? O mene je teško, moj Vlaković, taj se nije rodio. Ja sam toliko loš čovjek da je to strašno. Ne, što se tiče ljudi, Indusi su po meni najgori ljudi na svijetu. To su ljudi nula. Indija vam je država koja je puna kontrasta, Rumuni su isto dno dna ljudi. Sad sam, eto, nedavno sam bio u Moldaviji, to morate ispričati kako su, to je te katastrofa, kako su oni mrze, kako Moldavci mrze Srbi, pa to ja nisam vidio život. Znači, to je strašno. Ali imate, znate li šta najviše mrzim? Glupa, pokvaren čovjek. To je za mene najgore definicija čovjeka. Imate ljude, šta se dešava? Naprimjer, hinduisti, to sam ti pričao, Šilanci kad sam bio. Znači, koliko su oni pokvareni? Znači, on ti tako, nja, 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 namaste, kao to, namaste, znači, vidim Boga u tebi, o metar i 10 pacov, mali žvalavi, i onda čeka situaciju, samo da ti ga razumeš. Jer to je ta bolest. A zato on živi tu u blatu da te živi. I kad neko postavi pitanje, zašto ovo je pacov, zašto je ovakav, ma sve to zašto ima svoje zadatke. Ja sam to shvatio. Sve zašto ima svoje zadatke. Kad neko, na primjer, umre s 50 godina, može to i blago da svoje, razumeš, i što je mu čovjek dao Bog. Bog ti ništa, sve, ja mislim da je sve u životu već isplanirano i da ti je na neki način isprogramirano.